Dobar dan, dobrodošli u ovom video. U ovom videu ćemo pogledati ovaj fleksibilni nastavak za odvijače. To je sad bio vidljiv. Znači, on služi da kad ga montirate na odvijač, da pod raznim kutovima možete nešto bušiti ako vam tamo nestane sam odvijač. Tako da, recimo, ćemo na kratko samo to isprobati. Uzet ćemo nastavak. Stavimo nastavak unutra. I možemo sad vidjeti kako to radi. I proćemo jedan ovako neki divlji kut. Evo ovako. Hop. Ok, radi. Super. Biće koristan. To ćete rijetko koristiti, a kad vam bude trebalo, bit će vam drago što ga imate. Bio je neki 23 kuna u Lidlu. Moje preporuke. Eto, to će biti jedan kratak video, samo sam htio isprobati kako to radi i da vam mogu savjetovati da ga kupite ili ne. Po meni da. Za kad vam treba, nezamjenjiv. Eto, to je to. Hvala vam. Vidimo se u idućem videu uskoro. Do tad, zabavite se. Napravite nešto svojim rukama, a mi se vidimo uskoro. Pozdrav!